Hvala puno. Dame i gospodo, samo jedno obaveštenje. Dakle, jedan od narodnih poslanika ovde jeste me tužio. Čekam ja to ročište da se desi. Ni na koji način ga ne izbegavam, nego se radujem tome. Nadam se samo da se ta isti poslanik koji me je tužio, zato što sam ga nazvao da je lopov, prevarant i tako dalje, nadam se samo da se neće ponovo pozvati na poslanički imunitet. Hvala puno. Hvala puno. Samo kratko još da se nadovežem na mog prethodnog govornika. Nije samo ovo vređanje pripadnika Vojske Srbije, ovo je vređanje svih građana naše zemlje. Ako se setimo njihovog vremena, vremena u kome je vojska uništavana, dakle sve što su mogli da prodaju od oruđa, oružja u našoj vojsci, oni su prodali ili istopili u staro gvožđe. A danas je vojska nikada jača i mi se ponosimo njome i mi ćemo, i kao što vidite u predlogu budžeta za narednu godinu takođe, uložiti još novca u nabavku najnovije i najmodernije opreme i obuku naših jedinica. Ali jedna stvar je posebno važna. Sramota je da neko priča o rasporedu naših jedinica, o brojnosti naših jedinica oko Kosova i Metohije u ovom trenutku. Pa vi, gospodo, kao da niste svesni u kom se trenutku naša zemlja nalazi. Šta se danas, sada, evo, trenutno dešava na teritoriji Kosova i Metohije? Jeste vi svesni šta radite? Dodatno uz to širite defetizam. Kažete, naši pripadnici vojske odlaze, neće da se bore, neće da štite našu zemlju. Jeste, bre, vi ljudi svesni šta radite? Jeste vi svesni koliko ne samo da lažete, nego koliko uništavate svoju zemlju, koliko radite protiv svoje zemlje? Pa kao da vas neko stvarno, verovatno, i plaća da to radite. Treba da vas je sramota. Treba da vas je sramota. Ponosni smo na našu vojsku, ponosni smo na naše vojnike i čuvat ćemo Kosovo i Metohiju.